Pa čestitamo ti, osmijeh je tu, to znači zadovoljan si odrađenim poslom. A nisam zadovoljan, ali možda budem sljedeći put, jer sam dobio šansu koju nisam zaslužio i hvala još jednom. Zašto takva skromnost? Trema je prevladala ovaj puta i jednostavno izgubio sam bitku, ali na kraju, kao što sam rekao, šansa mi je dana, ona ne znam na koju foru. Hvala još jednom, Isuse Kriste. Dobio si bitku, ideš dalje. To je samo 48 ljudi u Hrvatskoj. Da, da. I... Budem ponosan onda. Ovoga, dojmovi. Ne znam šta da kažem, stvarno fantastično i ovo sve voice u Hrvatskoj. Ajme, gledao sam ono sve klipove na YouTube-u, fascinantno, ono stvarno, super emisija, super show, glas je bitan, ne toliko ne znam kako ti izgledaš, ne znam šta radiš u životu i to, ne znam, super, super. Zašto je Indira izgubila? Odlučeno je prije nego što sam došao ovdje, pošto ne znam, ako se, znači, Ivan Dečak okrene, on mi je bio favorit. To se zna, da. Favorit se okrenuo i nemamo šta da... Stvarno mi je drago što sam dobio ovoga kritiku od tak snažnih ljudi u Hrvatskoj, znači oni su stvarno snažni ljudi što se glazbe tiče. Tako da ono, ne znam, još sam pod dojmom i ne znam.